Reality zvezda i devojka Dejana Dragović Aleksandra Nikolić skinula je konce sa usana, čime se pohvalila na društvenim mrežama. Aleksandra je rešila da operacijom izvadi biopolimer iz usana, pa je dugo nosila konce koje je sad skinula. Ona je nove usne pokazala na Instagramu. Ćao ljudi, izvadila sam konce jutros. Ovo su moje usne. Malo su otečene, za par dana će sve biti u redu. Konačno sam izvadila biopolimer. Pitali su me zbog čega sam uopšte radila usne. Sad se pitam i ja, isto to. Biće to top, rekla je Aleksandra. Podsjetimo, šuška se da Aleksandra zajedno sa izabranikom ulazi u 6. sezonu zadruge, pa i da su bili na lekarskom pregledu.